Ilići. Ove nedelje snimam video nedeljna ishrana i snimat ću vam sve što jedem svaki dan. Shvatila sam da ljudi najviše u životu uživaju u hrani. Razmišljala sam puno o tome da li je samo moj život ujednačen i onda sam došla na zaključak da nije samo moj, već da ljudi uglavnom žive tako neke slične, ako ne iste živote. I poenta je samo da uživamo u tome što nam je dato ili što nam je dostupno u svakom trenutku, kao na primjer hrana, šetnja, voda, ne znam, prijatelji i ne tako neke kao kućni ljubimci, ne, šta god, odlazak do trafike, kao svako ima nešto svoje što mu je interesantno. Sad ćemo inače svratiti u galeriju Lea, mama i ja, pa sam se i našminkala, što jeste prirodno, pošto meni ova šminka stoji do posla koji je uveče oko 5, mislim uveče oko 5-6 treba. Ne loži se više, kome ona priča? Ja sam smislila već i outfit za galeriju, outfit za posao i outfit za spavanje, šanim se. Ova majica, bela, obična. I ovaj beli šorc koji je iz Zare, on mi je omiljen od skoro svih šorceva koje imam. Vidjela sam da i ovakve pantaloni imaju Zare, dakle isto s ovim kao sa stranim detaljima, samo su naravno pantaloni, nije šorc, tako da možda ih i kupim u galeriji sad. Možda sam to rekla u nekom od prošlih videa, ja stvarno sad pokušam što manje stvari da kupujem i uopšte više ne uživam toliko utrošenje novca kao do skoro, tako da ću kao pokušati da ne potrošim sve što imam i poneću samo onoliko koliko mi je u redu da potrošim, ali pokušat ću kao da ni to ne potrošim. Ali dobro, vidjet ćemo uglavnom. To je neki kao, to je neka životna promjena. Ja sam sve svoje životne probleme i misli liječila kupovinom i besomučnom kupovinom, ne bilo kakvom. A sada to više nije slučaj, ja sam nova ličnost. Pošto me smuti neće držati više od ne znam koliko, odlučila sam da napravim nešto da jedem, a to će naravno biti humus. Zato što je to najbolje jelo na svetu, najukusnije i s druge strane zdravo, nije kao da ću strpati sebi čokoladu, što bih inače mnogo voljela da uradim. I također, ne samo humus, nego ću isteći onaj krastavac. Svoje vjerojatno ste vidjeli već na storiju milion puta, da ja to jedem stalno. I zaista smatram da je to najbolja hrana. Tekstura je nekako savršena, ne mogu da objasnim, jednostavno ovo je najsavršenije jelo na celom svetu. Ja sam svesna da se moji ukućeni deru kao da je u kući treći svjetski rat, ali nije, oni se samo mnogo vole. Mnogo sam srećna kad jedem humus. Ručak je pasulj, moje možda i omiljeno jelo na svetu. Ljubim da pravim jako lep pasulj. Nikad nisam to snimala za video, ovo je napravila mama, konkretno. Ali ja pravim mnogo lep pasulj. I mogla bi to nekad da vam snimim. Mislim, recept kao recept isti kao svi drugi pasulji na svetu, ali
koliko ljudi ja volim pasulj. Ja ne znam da li je to uopšte normalno. Ja sam se toliko radovala što dolazim kući da jedem pasulj. Nema veze što sam već pojela gomilu stvari, moram da ponesem užinu na posao, a užina će biti ovo. Ja ovo od kad sam otkrila, pa nisam prestala ovo da jedem, mislim da ima na 6 mjeseci, sad ne znam ni koliko tačno, ovo je najbolja stvar na svetu koja imitira užinu i ko voli slatko. Ja sam došla sa posla i nadala sam se da ću jesti avokado, baš sam mu se nekako radovala, razmišljala sam o njemu, ali izgleda da ga još neću jesti pošto nije zreo, zelen je. Tako da, morat ćete sada čekati nekoliko dana. Jedna tužna priča pred spavanje. Gotova večerica. Laku noć, vidimo se sutra. Ćao! Vreme je za doručak koji se neće mnogo razlikovati od jučerašnjeg, zato što ja uglavnom uvek jedem smoothie. Nikad nisam rekla, ali ja većinu hrane koju pravim, pravim također zato što mnogo lepo izgleda, jer je meni hrana odmah ukusnija ako lepo izgleda, ne znam da li je to normalno, ali ako me smiruje da pravim tu hranu, ja ću posle da budem zadovoljnija kad je jedem, to je... Pa sve se zamagljilo, zato što skuvam. Molim vas, recite mi da nisam jedina koja jede začince ovako. Ručkić. Još treba da dodam gomilu stvari, tako da ovo nije sve. Ali, napredujemo, sad će opet se zamagli. Paprika, šargarepa, piletina, bijeli crni luk. To ćemo na kraju sve naravno pomiješati i to sa špagetima, špagetama, pastom, šta god. Pečem jabuke, to mi je nešto omiljeno što najviše na svetu volim. Pečene jabuke. Javite se ako mi to obožavate. Ja sam najsrećnija osoba na svetu. Pritom, ispečene su jabuke što me čini još srećnijom. Ja imam nekoliko omiljenih ručkova, ovo je jedan od omiljenih ručkova. I veoma sam oduševljena, izgleda veoma jesenja, mnogo sam uzbuđena povodom dolaska jeseni i ovo je u jesenjim bojama. Ja sam načisto poludela, ali se bukvalno nijedne godine nisam ovoliko radovala jeseni kao ove. Da vam pokažem što sam juče kupila, ostala sam u onim granicama koje sam sama sebi postavila koliko ću potrošiti, što je fantastično. Evo ga. Njegovo veličanstvo. Plavi kaput, kraljevsko plavi kaput, kojim sam ja, malo je reći, oduševljena, pošto se meni strašno dopao. Čim sam ga vidjela, morao je biti moj. Ne znam koliko vi vidite boju, najčešće izgovorena rečenica u ovom videu. Ja ovo zovem kraljevsko plava boja i odnedavno mi je ovo nova omiljena boja. On izgleda malo svetlije na ovoj kameri nego što zapravo jeste. Uživo je za nijansu tamniji i nekako električnije plavi, ako može tako da se kaže, predivan je. Dugačak je jako, meni je čak do zglobova na nogama, tako da dugačak je i topao. Sljedeća stvar koju sam uzela jeste ova košulja. Nadam se da nju lepo barem vidite, sa ovim detaljem. Lepo je i ovako ravnog je kroja, može da se nosi uz bilo šta, pretpostavljam pantalone, suknica, ne znam što ste vi zamislili. Baš mi se sviđa i u ovoj
bijelo kremije boji. Evo ga outfit, vi ga ne vidite. Pa možda ćete ga bolje vidjeti ako se odmah... Evo, nema što specijalno da pokažem, suknica, rolkica i preko ću imati jaknu. Suknica, rolkica i jaknica. Jakna će biti, mislim jakna, ne znam kako je ovo zovete. Toga, to je to. Minjušice. Mogla bih da prestanem da tepam, pošto to ne volim, minjuše i sad. I to je to. To je to. Možemo da krenemo. Za večeru nema ništa, ja sam preumorna, došla sam se posla. Doživljam šokove koliko mi se spava. Pogledala sam epizodu serije, odlučila sam da večeram vodu. Idem da spavam, pa ću sutra da kuvam nešto drugo, odnosno lepo. Šalim se, neću kuvam, sutra jedem u salatu. Toliko mi se spava da bukvalno ne mogu da pričam s vama više. Naravno, vidi se ko je bio vredan zapravo jutros, ko je full make-up, full everything, all full glam, zato što sam ja već snimala video dok ti izgledaš raspadnuto, pokaži tu punđu. Ne pada mi na moju pamet. E, ja samo ti kažem, ja sad idem kod bake i vraćam se u jedan i u dva treba da sam kod Luki, tako da jedino da slikam u jedan. U jedan, dobro. U 13h! 1 PM! Danas sam napravila ponovo kafu zato što, ne, znači danas je dan kada sam shvatila da bez kafe neću moći da izgubim. Jednom sam došla do pola videa, ja sam već bukvalno izgubila svu volju za životom. Ali dobro, danas bar mi imam super ideju šta ću da jedem. Znači što sam ja preskočila doručak, samo sam u fazonu pričam o ručku. Zato što se doručak najiskrenije... Mislim da neću jesti ništa, zato što nemam banane za smuti i to je jedna tužna priča. Pojašću bukvalno par malina i borovnica što imam u frižideru, ali uglavnom moram da proverim da li je ovaj avokado počeo da sazreva, kako bih barem jedan mogla da iskoristim za salatu danas. Daj ne, mogla bi ovaj jedan, nije loš. I napravit ću svoju omiljenu salatu u životu s jajima, avokadom i ostalim povrćem. Najiskrenije nisam uopšte gladna, ali kako ne idem nigde pre posla danas, kao i svaki dan što ne idem nigde pre posla, nema ni potrebe sad nešto da... Uglavnom, to nije dobro, doručkujte, ali ja danas mislim da neću. Vreme je za ručak, umeđu vremenu sam se našminkala da ne moram posla, pošto moram da izvedem kuce pre nego što krenem na posao. Nikad nije sigurno koji je avokado najzreliji. Možda ipak ovaj. Ovo je otprilike sve što mi treba, samo mi treba jedna velika činija da to sve zajedno pomešam, ali prvo naravno stavim jaja da se kuvaju. Dva jaja su mi savršena, znači ne treba mi više od dva. Mnogo volim feta sir, iskreno baš sam gladna sada, a nisam bila kad sam počela da pravim. I imate pravo samo jedno da pogađate šta pravim za večeru. Ko pogodi, taj je veoma pametan.
nažalost, toster ima opciju samo da se stave dva tosta odjednom, ne više. I perem grožđe za posle. To će biti kao kolač. Dobro jutro. Za danas sam napravila jednu novu limunadu, jer mi se pije. Ću piti za ručak i tako cijel dan, mislim da će sad biti u frižideru, nije da će popiti sad odmah. A sada idem da pravim smoothie, kao svaki dan maline koje sam otvorila na opačke, višnja, sojno mleko, čija semenke, dve banane. Inače, moj otac i ja smo kupili, oboje smo kupili banane juče, ja sam bila ubeđena da ih nema i onda sam juče oko 10 posle išla ili oko pola 11, koliko je bilo, 15 do 11, išla sam u Maxi koja radi 24 časa. Kupila sam ogroman svežan banana i došla kući da bi mi tata rekao, pa kupio sam ja. Tako da, sad imamo banana kao da smo majmuni. Istina je, mislila sam da neću piti. Život je nepredvidiv, pun iznenađenja. I šminka je gotova. Lea mi napravila neke preslatke slike za Instagram što sam se nešto setila da ih slikam. Ovo je neka moja šminka koju ja nosim svaki dan, bez izuzetka. Ovo svetlo mi smeta. Znači, bez izuzetka. I to je to. Već je vreme ručka. Jedan borovnice. Zato što hoću da užinam. To je najbolja užina. Ručak je urereni. Najjači ručak. Ko ćete reći, pita moja majka, 500 evra po osobi. I to je, verujte mi, izašla u susret, pošto je ovo baš dobro. Moraju pare u kešu. Gorim, ljubavi sam, gorim. Ja sam sad došla kući sa posla, htela sam da jedem nešto jer sam osjetila kao nije glad, ali mi se nešto jede. Međutim, u moru mojih psihičkih problema i tripova koje ja imam, imam jedan od tripova da me uhvate dani kada mislim da neka određena hrana nije dobra za moje grlo ili za moje krajnike. Možda nikad niste čuli nešto ovoliko nenormalno, ali za sve postoji prvi put, naročito ako gledate mene, za sve postoji prvi put. I to su momenti kada bih samo pila čaj ili bih samo jela voće i određeno povrće. Ne mogu da objasnim ovo i zaista je i bolje, mogu da ne objašnjavam, ali s tim razlogom ću pojesti verovatno salatu i avokado. Samo idem prvo da se stuširam i da se presvučem. Više na svijetu volim moment kada dođem kući, mogu da skinem odeću, šminku, nakit, sve i da odem, da se tuširam i da se presvučem u neku užasnu široku garderobu u kojoj mogu da se osjećam kao da sam gola. To mi je omiljeni deo dana, a još omiljeniji deo dana mi je kada dođem u svoj krevet, legnem i znam da je moment da mogu da spavam i pustim neki lagani ASMR i samo tako zatvorim oči i plutam, tad se osjećam srećno, to su momenti kad sam ja istinski srećna. Moment najgore tuge je negde oko 2-3 popodne, tad mi je najgora tuga jer tad moje obaveze još nisu čak u potpunosti ni počele. I onda samo oko 2-3 osjetim nevjerovatnu količinu boli i patnje, ali onda se setim da ću uveć ići u krevet da spavam. I joj raspoložim se kao nikad. U 11 mi je zubar, tako da ustajem oko 9. Poslednjih 70 dana samo ovo koristim za lice. Ovo je Sephora noćni serum. Ima dana... Samo potrošila. Ima dana kada sam upućena da sam ja najveći svetski skincare guru, ali danas nije taj dan.
Veoma sam raspoložena za avokado. Imam balsamik ovdje. Da, ovo ulje je sa travčicama, začinima i zato je mnogo ukusnije od običnog maslinovog ulja. Čak po ovom avokadu poprskam ovo ulje sa ukusom i onda može da ide u salatu. Pa ćao ljudi, ja sam bila kod zubara. Stavila sam foliju na gornje zube, odnosno mi se stavila šuškam, evo šuškam, šta da se radi. Te folijice su tu, bila sam u Smile Revolution, ostavit ću ovdje kako se piše. Ispričat ću malo više kod kuće, pošto šuškam užasno. Evo je i kutica. Treba da stavim dole fiksnu, providno onu belu kako već, ali pre toga moram da izvadim sve umjake što je jezivo. Ali za to ću sačekati negdje decembar da bude malo hladnije, kad budem mogla da uzmem par dana da odbolujem to. Folica se nosi stalno, mislim osim kad jedete i perete zube. Šušuš. Ja gorim od gladi, pošto danas Lea hoće pravi nešto kao specijalno, ne sam da jedem puno pre tog ručka. Ja sam mislila ću napraviti mali smoothie. Neobično. Znači, ja sam ta osoba koja nosi foliju 2 sekunde i onda iskine i pogleda da li ima nekih rezultata. Ja inače što god da radim, očekujem rezultate odmah ili u barem najkraćem roku. Ali ja znam da to nije normalno i da se to tako ne radi. Inače, ove folije treba da se nose, pa sigurno, određeni period. Ja znam mnogo ljudi kojima su mnogo pomogle. Između ostalog, to je moja sestra Lea i mnogo drugih ljudi. Tako da Smile Revolution menja ljudski osmih na veoma jednostavan način. E sad, vi morate dodati da vidite da li ste kandidat za folije. Ja konkretno za gornje zube da, za donje ne. Tako da ću donje najvjerovatnije staviti fiksnu, ono kao belu fiksnu protezicu. Ali moram prvo da izvadim sve umnjake. Radujem se tome baš jako. Lea je stigla i pravi ručak. Sjećate se kad sam rekla da više ne pijem kafu? Ne znam da li još neko ima taj problem, ali ja baš ne mogu nikako da se šminkam kad sam gladna, zato što budem jako nervozna i onda totalno nekako propazim šminku. Inače, u posljednje vreme sanjam ljude s kojima se jako dugo nisam čula i s kojima nisam načisto. Baš mnogo sanjam ljude s kojima sam nekako čudno prekinula odnos. Da li su to bivši momci ili drugarice ili drugari, nije sad ni bitno, ono, drugarice ili drugovi, bukvalno, da li sam ja. Često me ti snovi baš poremete, baš ono, osjećam se kao loše što s tim ljudima nisam u kontaktu. I jako mi to teško pada, tako da mi to gore od bilo koje noćne more, da iskreno kažem. Bukvalno ovo mi je kao daleko gore od noćnih mora i tako to. Sad možda bi neko od vas rekao kao pa dobro idi priča s tim ljudima, ali poenta je što ti ljudi zapravo većinski ne žive u Srbiji, tako da kao nije opcija da odem i pričam s njima. Ne znam, samo mnogo me to muči i ne mogu da se nosim sa tim tek tako, samo smeta mi mnogo. Samo mi nemojte reći tipa da treba da pričam s tim ljudima koje sanjam zato što se to neće dogoditi. Jer stvarno previše smo se udaljili i nisu mi uopšte bliski i ne mogu da pomislim kako bi izgledalo kada bih pokušala sad nakon svog tog vremena. Možda ja se vama otvaram kao da ste moj izabrani psiholog ili psihoterapeut, ali ja stvarno imam onih čak i momenata pasivno agresivnih gde sam se sa mnogima od njih otpratila, na primjer. Mislim da je kao otpraćivanje na Instagramu danas ogromna stvar, da ljudi mnogo pridaju pažnje tome. Ja konkretno ne, meni kao potpuno sve jedno, ja u principu nikad ne provalim. Nekad da. Ali u principu ne provalim, ali to sad nije ni bitno, recimo da provalim. Postoji ta neka pasivna agresivnost u tome, kao znate kad neko kaže otpratila me s Instagrama. Kako je mogla, kao. To što se ne čujemo i ti neki momenti mnogo utiču na sve. Bukvalno sam se psihički umorila dok sam pričala ovo, zato što sam se kao baš unela u ovaj razgovor. Da li se nekad desi da se ne čujete s nekim, ali se i on isto ne čuje sa vama, a bio vam je drag,
I onda vi sa vremenom samo počete stvarati neke priče u glavi, u smislu, ma sigurno se krinđuje na mene, jer tipa sigurno me više ne gotivi, sigurno me gleda drugim očima, sigurno me na neki način sada... I onda kad želite da se javite i se opet ne javite, onda se opet ne javite i on se opet isto ne javi i prođe vreme. Najiskrenije obožavam da se poverim vama u vezi nekih stvari, zato što imam utisak da uvek među vama postoji neko koji je prošao tako nešto ili barem slično. Šta god, idem da jedem. Remek delo, umetnik. Picasso. Picasso. Gledaoci, publika u muzeju. Kako je ovo remek delo? Znači, ja obožavam njoke, sam ja to ikad rekla. Jednom sam sanjala da bežim od kuće i da nosim samo njoke sa sobom. Ja sam oduševljena. Majka mi uzima humus. Da, da provam kako je to čudo. Ajde. Ajde, mama će mi uzeti sav humus, ali hvala Bogu kupila sam novi. Što se to zove humus? Ovo je ovaj humus, ovo je italijan, ovo će se više svijeti. Od čega je taj? Samo probaj. Šta radiš? Umče se gledati sad, neki zavijete tako jedan. Jako grizeš pomoćeš? Ćuti, da. Kako ćeš da pravimo inače naš humus? Znaš od čega? Pravo. Kupiš leblebije. Sada je vikend, snimala sam vam 5 dana šta jedem. Vikendi su inače za mene potpuno drugačiji od bilo kog radnog dana, pa ako vas zanima šta jedem vikendom, to mogu da snimim u potpuno odvojenom videu. Nadam se da ste uživali i obema se.